uvek u životu možeš nekome da nađeš nešto, ako tražiš. Stvarno, meni je bio, ja sam prezadovoljna, on je bio perfektan, zato što ovo je Ivan koga ja poznajem i njegova porodica i prijatelji, ali gledaoci baš nisu imali prilike da upoznaju ovog Ivana, tako da mi je drago što ove sezone konačno upoznaju tog Ivana i što su tako komentari pozitivni. A da li je ovo njegovo najbolje predstavljanje? Jeste, jeste. Zato što, kažem, konačno su ljudi upoznali tog Ivana u koga sam se ja zaljubila, pošto je Ivan bio i neko drugi, imao je više nekih promjena u ponašanju, raznih problema i bio je vrlo konfliktna ličnost u realitiju, neko sa kim drugi vrlo lako ulaze u te sukobe. A sada je to Ivan koga zapravo ja poznam, neko ko, mislim, on je uvek imao tu samokontrolu, a sada je baš onako bio na visini zadatka, obzirom da ne postoji nešto sa strane što može da ga remeti, pa ni recimo naš odnos ili da sam mu ja tu, na primer, pa da neko ulazi u sukob sa mnom, a da on tu mora da se umeša i tako. Uglavnom, ništa ga nije remetilo, osim malo ta emotivna strana, opet što je razdvojena od mene i što je Željko bio tamo. Mislim da mu je to dosta onako, u nekim momentima ga je mogla da ga poljulja, ali na svu sreću sve po meni bilo ispalo savršeno. Sada kad si pomenula i Željka, kako ti se čini njihov odnos pred kamerama? Pa meni on deluje sjajno. Mislim, nešto što gledalci nisu imali prilike da vide u realitiju, meni je žao što se to desilo na televiziji na taj način. Mislim, to nije njihov prvi susret, ali je bilo jako emotivno. To je nešto najemotivnije iz ove sezone realitija i ja mislim iz svih. Mislim, možda je bilo nešto. Ne sećam se, ali to je nešto prelepo. Uživala sam svaki put kada sam imala priliku da ih vidim bar na par minuta, kako provode to vreme u dvorištu, kako se igraju, na koji način Ivan razgovara sa njim. To mi se jako dopada i jedva čekam da to vidim napolju uživo. A kako su ranije izgledali njihovi susreti? Pa ja nisam nikada bila prisutna. Obično kada je Ivan odlazio u Niš, ja sam bila sa njima, odlazila kod prijateljice i boravila kod nje kući i nikada nisam bila tu. Tako da to su opet neki ti međuljudski odnosi poljuljani, a Željko je dete koje u svemu tome nije zaista bio kriv. To je dete koje bi trebalo da ima svu pažnju i ljubav svih članova porodice, tako da, hvala Bogu, pa ja mislim da je to sada konačno doživeo. A kako ćeš se ti postaviti prema Željku? Pa, onako kako je potrebno, bez previše mešanja u bilo kakve odnose. Ja sam tu da, kada to dete bude bilo ili u našoj kući ili sa nama, u mom prisustvu da ima sve što je detetu potrebno, da vodim računa o njemu, da pazim na njega, možda da od mene nauči nešto lepo, pametno, a neću se mešati nikako u njihove odnose, niti ću ja detetu da pokušavam da se nametnem ko neko bitan. Ja stvarno, on ima mamu, ima baku, ima oca, ima, ne znam, mamine sestre, ja sam neko tu ko će se potruditi da mu ulepša te neke trenutke kada bude sa nama. A kako komentarišeš to što su Miljana i Marija pozvale glasače da glasaju za Ivana i pružile mu podršku na taj način? Da, to znam, zato što su mi Ivanova adminka i ljudi koji su mu podrška preneli da Marija stvarno ovih dana da je pozivala glasače. Pa hvala im na tome. Mislim, zahvalit će se Ivan, pa to je lep gest. Ja mislim da bi Ivan to uradio, da je situacija bila obrnuta, da je Ivan bio na polju. To je jako lepo i zašto da ne? Mislim, Ivan zaslužuje da bude prvi, a i lepo bi potrošio svoju nagradu sa svima u smislu, proveo neke lepe trenutke, otišao na neko putovanje. Tako da svakako, mislim da sve njih, pa i mene, očekuju samo lepi trenuci nakon ovog realitija. Nekako su se sad stišale strasti, ali među vama je bio turbulentan odnos. Da li bi sada mogla da sedneš sa Miljanom, da pružiš ruku, da popiješ njom kafu? Pa iskreno, mislim da nema potrebe baš za tim, zato što toliko su teške neke reči pale, čak i neke pretnje. I ne znam baš da li bih mogla pređem preko toga. Kad su partnerski odnosi u pitanju, mnogo smo tu, da kažem, mnogo više stvari možemo da progutamo i da prevaziđemo, ali sa nekim ko meni zaista nije ništa u životu, u smislu nije mi prijatelj, nije mi rodbina, ne moram da prevazilazim tako nešto, previše
i teških reči i uvreda palo i ja sam grešila dosta, ali nisam vređala baš na taj način, niti sam pretjela, meni su pretnje budalaštine, pogotovo na televiziji pretiti nekom, ali ona se usudila i mnoge stvari je dozvolila sebi, tako da ja tu ne bih mogla da pređem. Što se Marija tiče, nemam zamerku i ona je umela tako nešto da kaže o meni, ali ne zameram, razumem situaciju, stavljam sebe u njihovu poziciju, da sam majka, da otac mog deteta ne viđa dete, da imam i bes u sebi i nerazumevanje. I ja potpuno sve razumem, a ovo je samo taj odnos između nas dve i te teške reči koje su pale zbog toga, ne mogu da prevaziđem neke stvari, ali ja želim sve najbolje. I što se mene tiče, kao što sam rekla, dete će uvek u meni moći da to jest moći će da imaju poverenje u mene šta god bude trebalo. I za kraj, za svaku pohvalu je to što je Ivan Marinković uspeo da se iščupe iz kandže alkohola. Da. Koliko si mu ti pružao podršku u tome i kako si se ti osjećala u tom trenutku? Pa, Ivan je uvek imao moju podršku za sve lepe i dobre stvari koje može da uradi za sebe i za nas, za ljude koje voli. Ali to je na kraju krajeva bila samo njegova odluka. Dok sam nije odlučio da sa tim prestanem, nisam uspela da kažem, da ga nagovorim da pređe tu neku granicu i da krene, ali kada je shvatio koliko je lako u stvari otrgnuti se od toga i da zaista nije njegov mozak pa ni telo nije zavisilo od tog alkohola, da to je samo bila jedna jako ružna i loša navika koja mu je remetila stvari u životu i te međuljudske odnose definitivno najviše i koliko je propustio vremena, koliko je propustio u odnosu sa ljudima koje voli baš zbog toga što ga je taj alkohol remetio. Ja mislim kada je sada shvatio koliko je život lep bez toga, mislim da mu je još draže što je uspeo da pobedi, jer stvarno zasluga je prvenstveno samo njegova. Ali mislim da moja zasluga je samo to što ja njega volim i on mene. Zato što, mislim, bio je on u braku, ali ja očekujem da ako voliš svog partnera, da želiš da mu pomogneš, da ne želiš da ga šutneš kada je u blatu, što se kaže figurativno, i kada ima nekih problema, nego valjda da se zajedno upustiš u borbu sa tim. A to je izgovor i ja hoću da pomognem mom muškarcu, ali on neće da mu ja pomognem, to ne postoji. Kada je ljubav u pitanju... Da li to misliš da god se nije dovoljno potrudila? Pa ne znam da li se potrudila, ne zanima me niti... Nemam ja šta tu ženom da komentarišem, nas dve nemamo nikakvih dodirnih tačaka. Što se mene tiče, u našem slučaju je pobedila ljubav i prava ljubav i ta potreba da pomognem osobi koju volim zbog nas samih, a i zbog nje same. I uspeli smo u tome kako bilo zajedničkim snagama. Od tad nam se toliko promenio život na bolje, zapravo shvatiš tada tek koliko si srećan. Kada su stvari dovedu na taj nivo da budemo mirni, spokojni i da nemamo takvih problema.